Da li poznaješ zakone, da li znaš šta tu po tebi po pravilu pripada, kakve šanse uopšte imaš na sudu, jer mislim tvoj rad je evo u ovoj situaciji izuzetno merljiv, znači tačno se zna koliko si pregleda doneo, koliko si emisija snimio, koliko si godina radio, a ako stvarno nemate nikakve dokumente, nikakve papire, niste bili prijavljeni, plata vam nije išla preko računa, novac ste dobijali što se kaže u crnoj kesi da niko ne vidi, da li ti tu možeš na kraju, da kažem sudskim putem, da budeš i vlasnik cele te priče, kako je zakon u tom smeru, da kažem, postavljen? A to je dosta pravno nedefinisana oblast, jer je u pitanju elektronski mediji i sve to. Pričao sam sa pravnim stručnjacima, advokatima i oni su meni objasnili da imam dobru šansu da dobijem taj spor. Kako će se to na kraju izregulisati, da li će te emisije pripasti meni, da li ću moći da povučem da sam vlasnik brenda Balkan Info ili samog kanala. To je isto predmet rasprave, predmet suda i sve. Ali vrlo intenzivno se konsultujem sa advokatom upravo oko tih stvari. U samo pravo se ne razumem jer ja nisam pravnik, tako da ne poznajem u dovoljnoj meri, ali dovoljno znam da sam oštećen i da treba da podnesem tužbu. I šta misliš, kolike šanse, da kažem, realno imaš da nešto izvučeš toga, da dobiješ? O, ja mislim 90% šanse da ću ja to da dobijem. Mm-hmm. Između ostalog, zato mislim da su oni toliko uplašili te moje tužbe mm-hmm. i da je oko toga se između ostalog frka. A šta imaš od dokaza, da kažem, koji su ti glavni argumenti na tom sudu, pored, mislim, tih vrlo merljivih? Pa imaš svedoke, platne liste, da se utvrdi ko je plaćao taj kanal, preko koje agencije je išlo, ko je vlasnik emisija, gosti kao svedoci, ima milion tu stvari koje mogu da se potegnu.